Dobar dan. Mi smo valjda već znate, TNT Productions, mi se tako zovemo, i mi imamo već dva videa, jedan je zajednički, a jedan je od mene i ponovo. Uskoro će izaći i od, znate već koga. Ako ste spremni, možemo da započnemo. Ko se već spremio, ima kompjuter, uđete u Mozilu, normalno, i onda uđete u Scratch program. Može? Dobro. Obrižite za početak maču, da nema lika. Imate onda ovaj kao lik. Kliknete na lupu. Onda idete dole, dole, još dole. A nama sada treba više veverica, glava od veverica. Onda joj kažemo, kada je kliknuto, na zastavu. To je već bolje. Onda joj kažemo, da ponavlja zauvek. Ovo će biti lako. Onda joj kažemo ka smeru na kazaljci. Dobro pazite. Kažemo i da ubacimo ovo ponavlja i zauvek i onda samo kliknete i upišete broj 20. Ja ću 20, vi možete koji god. I onda vidite ovu kao sličicu, to je za pozadinu. Opet kliknete na lupu i tražite koju god hoćete pozadinu. Ova jeste isto dobra, ali bolje akvarijum. Za sada. Znam da nije normalno da veverica budu u akvarijumu ili na plaži, šta je već ovo. I to nije normalno. Za mene. Bar. Mislim i za vas, ali ja vas ne čujem. I ko ne vidi slike ove moje, ja ću ovako uveličati i onda će se ona vrteti tuda. Liči na ribu, to jeste istina. Možda malo da je pomerimo. I imate 5. Može da se tako pomeri. Da. Sad ćemo da kažemo da ide u isti smer, ali u minus recimo 50. I onda će se ona vrteti u drugom smeru. Znači ovo je na smeru kazaljke, a ovo će na suprotnom smeru. Daćemo i drugo ime. Samo nešto promeni. To je to. Samo da ukucam veverica. Dobro. Sada imamo lik veverica. Što znači da ovdje će mi isto dati upasić. Možda neće. Možda tu? Ne. Tu? Ne. Na sve strane. Ovo jeste smiješno. Pa nama i to i ne treba. Dobro, onda se sad tu blesavi. Možete da je obrišete. Kliknete na datoteka, pa onda kliknete na novo. Ne trebate da sačuvate, niti ništa. Imate opet macu. Sad ja želim da vas naučim, obrišite macu ponovo. Imate opet na likove, ne trebate ako vam je lakše na lupicu, ali možete na macu. Ako me lakše ne treba na lupu, već sam rekao, ako želi može. Sad sam da vidimo.
leteća maca nam sad treba. Eto već. Opet isto, idete u događaje kada je kliknuto na zastavu zelenu. I onda, sad sam se ja zbunio. Aha, ja sad vama želim da pokažem kako se pravi da te maca juri, pošto ja mislim da u prošlom niko nije ladno imao kompjuter pri ruci, ali sad neki imaju, koji gledaju sada, neki nemaju, ali stavite svakako ponavljanje za uvek. Može? Okej. Onda to izgleda ovako. Ona me prati. Zato što sam ja tako naredio. I to je ispunila. Ali mi još uvijek to ne želimo. Tako da onda joj kažete, može, ne treba da ide 10, 10 je sporo. Možete da joj kažete da ide 100 koraka, onda će biti brza komunja. No god, no. Put. Možete kažete da ide bilion. Mislim bilion. Stop it. Gdje je otišla? Može samo nešto. Nula. Samo, evo može 10 koraka, tako je bilo najbolje. Da. Sad joj kažete, sad ćemo malo poboljšamo neka u prošlom. Imate valjda ovdje ako je nešto onda, ali mi želimo ako je nešto onda, bla bla bla, a u suprotnom bla bla bla. To nam treba, stavite u ovo ponavljanje za uvek, pošto ničega nema u ovom tu. Tako da mora tu. Onda kažete opet dodiruje ili pokazivač miša, barem tako ovdje piše. Ubacite opet u ovaj dijamant, onda kažete onda izgovori. Sad nećemo na engleskom, već na srpskom. Igra, gotova. I 3 znaka uzvika. A u suprotnom, u stvari nećemo, u stvari da. Kažemo je da reproduktuje, u stvari reprodukuje, ne. Svakako ne mogu se da gubim vreme, tu još stavimo, ne, pop. Dobro, ajde može pop. A u suprotnom, nek govori, ovdje treba staviti isto tokom 1 sekunde i ovdje tokom 1 sekunde. Ovdje igra gotova, ovdje vraćaj se kod mene. Jedan znak uzvika, koliko želi može 3 ili 4. I to će onda ovako opet izgledati. Da, ništa mi sad nije jasno. Sad mi juri. Ja se ponovno... Dobro. Ovako, da vas naučim ako želite da snimate neki zvuk. Tu možete ovako, kliknete na ovo. Vidite imate da snimite.
onda imate to. Onda barem kod mene ovo piše, kliknete, da snimi, onda glas, mislim govorite koliko si glasan, kažeš snimi. I onda možete podešavati ovako, na primjer, ceo. Ups. Dobro, u stvari, nije bitno. Svakako možete da podešavate, da isječete ono što ne volite. Možete u stvari da isječete ono što ne volite. Ono što volite možete da ostavite i kažete sačuvaj, dobili ste šta ste hteli. Doviđenja, bilo mi je drago.